Šaci, šaci, gde si, šaci? Dobar dan svima, pozdrav mojoj porodici, mojoj sestri Ivani, volim te puno. I pozdrav za Radu Vasića. Tako je. Pa iskreno da vam kažem, ja sam očekivala bar više glasova, da se dokaže malo tolerancije prema meni. Nisam bila na pogrešnoj listi. Ja sam očekivala stvarno malo više tolerancije da imaju prema meni. I da mi daju podršku u svemu tomu, jer sam se stvarno potrudila. Dala sam 100% od sebe, sve sam ispunila. Kupače nisam dobila. Ali si se snašla. Ali sam izgledala se snašla. Spektakularno. Stavila sam traku. Do gaćice u providan vodi, štikle i ja sam tako to izvela. Tako da sam dala 100% od sebe, trudila sam se. A što se tiče misice... Čekajte! Što se tiče misice, Anđela mi je bila stvarno lepa. Ona je izdominirala i ona pokazala onako eleganciju, neku prirodnu eleganciju koja je bila stvarno prelepo. Dobro. Sofija mi pokazala seksi pil. Koja je isto wow, koja je plava devojka, koja je ono Pamela, koja je za Sofiju, koja je pokazala, koja je dominirala i pokazala seksi pil, koja je stvarno... A čekaj, Ana, šta je pokazala Ivana Kineški? Jel se s pravom buni, jel s pravom smatra da je oštećena ili je ljubomorna i sujetna? Nije ljubomorna, to je njeno mišljenje. I slažem se sa neke stvari sa Ivanom, što kaže za neku prirodu. Ona gleda to malo drugačije i smatra da treba lepotica da bude 100% prirodna, bez silikona, bez grudi, bez svega toga. Ali dobro, ona je izdominirala, pokazala to što ima i svaka čast. Kačavendere bi prošla na izboru za mis ako se vodimo tim parametrima zato što je radila i kapke, i zlatne niti, i botoks, i šta nije. Pa super. I veštački kuk. Tako da ja sam za to, za seksi kombinaciju i za eleganciju, dopalo mi se. A od muškaraca ko bi trebalo da bude mister? Naravno, moj dečko. Jel si tu objektivna ili... Naravno, moj dečko. Zato što smatram... Čekajte! E, mačko, hvala ti. Tako, te ljubim. Ljubio, tako. Te ljubim. Tako. Pip, šta se, dečko ima i visinu, ima i šta da pokaže, ima lepe oči, styling sam mu ja izabrala. I svašteš nešto lepo. Pa, boga mi, ne žalim se. Ne žalim se. Ne žalim se. Ana, si jedina žena sa Ana i videli smo sve. Čekajte! Tiho, ko priča, da krenemo s kaznama ili ne? Tako je 500 evra. Ko, pirat? Skini naočare, ne znaš šta radiš. Idemo na reklame, vraćamo se brzo. Košaci.